svima ljudi, sa vama je David, a sa mnom je moj drug Vukašin. Tu sam. I sad ću ja da upalim da snimam isto. Ali nemoj da radiš intro. Pozdrav svima ljudi, ovdje je Vukašin, a sa nama je naš drug David. Okej, Obojice snimamo, a ovo će biti jako čudno. Ja vi to će biti na njegovom kanalu, jedan na mom kanalu, pa možete ih gledati u isto vrijeme, ako hoćete. David, nešto je bilo cool za video. Šta? I pošto imaš iznad 50, ja imam iznad 50, da otvorimo one ekstra spinove. Hoćeš? Šta bre? Oni ekstra spin. Da, može. Ajde, da video. Evo, da vidimo. I vi mi dugate Idemo pare, ako nešto ovdje dugate. i 50. I vi nam dugate pare posle. Da, I vidjet ćemo sad. 3, 4, sad. Vi nam dugate pare, bro. Ja vrtim! Ali ovo se nije zavrtelo, moramo. Evo. A među strane, nešto dobro, molim te. Ne dugati mi nikakve pare. Bogat sam! I ja. Za malo. Nove tike. Ne. A šta je taj trofej? Tike! A bit će ekstra tike. Oh my god, puni smo pare. Da vidimo ti. Drugo je na 50 dijamanata. U 4000 tike. Može ih prazno biti. Sad moram da... Prazno ih, ne treba ih. Pa nisam ih ni dobio, moram da ih kupim. Ne moraš. Znam se, ne Trebaš moram. ih da. Znam. Okej. Igrat ćemo ono... A super, sad ću ja igrati fudbal sa patikama za šet. Znači ono. Ti nisi normalna osoba, ti znaš. Ja mislim... Ne verujem da sam ovo dobio. Pa prodaj to. Pa i hoću. Dobro, i možda zaradiš... Kupit ću zadnje patike one. A to ti košta više. Ja imam ove ekstra. Bože kako se Ja ovo ne mogu ni da nađem te patike koje sam dobio. Ovo jače. Listaj. Što malo jače da listam, možda mi... Evo ga. Sell. O brate, što je s ovim? Ti nisi normalno. Dobro. Evo ga, Okej. Kao što vidite, ja 40.000 i 3 sad, jes? Biće. U babučama igram fudbal. Da, vidim. Pogledaj, imam... Ja sam skroz... Da vidim maske, možda je mogu... O, maske! To može da... Johnsonovu. Nemoj, to ti je presko. 500.000, ma daj. Ja. Da kupim bebinu masku. Znam se, nije bebina ovo. Daj ove reklame me non-stop smara, bukvalno. Ajde, ja ću kupim. Ili 2 misije. Riberi koji ne mogu da kupim. Vukašine mnogo mi je vredilo da ne mogu ništa kupim što hoću. Da vidim najbolje cvike koje postoje ovdje. Dugujete nam pare. Da. Šalim. Ali ako lajkujete video, mi dobijemo dijamante. Molim vas, lajkujte. Treba nam 50 dijamanata. Ako želite da otvorimo još jedan... Evo ovo je na popusti, pogledaj kakve su dobre cvike za ženu. Ja sam uzeo ovu krunu na popustu. Ja sam uzeo ovu rep na popustu. A kronu? A krunu sam uzeo u cijeloj ceni. Koliko? 2500. Daš te 50. Ovih, nemam toga. Ne fali malo da dobiješ krunu. Jedan poput. Hajde odimo. Znaš što je najgore kad si ovako iznad 600? Gubiš 30 fanova ako izgubiš. Znam, rekao si mi. A treba nam još likova da uđe naš tim. Ja ću sad krenuti malo sezonu da igram. A šta da... Mislim da treba da... Ja imam ovaj serijal game, ja sam ti ja rekao? Da. Da, snimam serijal. Hoćeš posle ove epizode snimamo jednu epizodu game? Može. Ja ću igrati ovdje... Ne, bom. Ajde, pa igramo zajedno, pa igramo ajde. Ne, samo jednom random ajde. Okej, ja imam da igram jednu u sezoni. Pa ćemo onda igrati. I kad završimo te 2 runde koje budemo zajedno igrali... Dok meni... Kad budemo završili te 2 runde koje smo zajedno igrali, onda ima da ja igram, onda ima da igram 2 runde. Meni ulazi u random item, ali... Evo ga. Može. A ja kad nekaš vlast. Wow. Mi smo jedan pored drugog, njemu crkava internet, meni ne crkava. Dobro. Čak i ako on bliže u ruteru, ne znam šta ovo sam. Play match.
On čak i bliže. Igram za Pro Jace. Ili šta već ovo? Ma neću play match ipak. I onako je jedan dijamant. Oh my god, veliki prejak. Ajde. Oh my god, znam. Ajde, mogu ja to. Dobro. 1-1. Oh my god. Previše navijača na terenu. Van terenu, pardon, na tribina. Previše igrača na terenu. Jedan igrač protiv jednog igrača. To je Ko će previše. pobediti? To je previše igrača za Da, to je mene. previše igrača zato što ti Za svi mene. smetaju. Svi ti smetaju, oni koji igraju protiv tebe smetati ne možeš da Dong. staneš u mestu. To je mnogo teško. To! I meni sigurno neće To naći je. nijednog lika. To. Ma daj! To. Je bravo, po glavu. Ma mrdaj to s mog ekrana. Ma daj. To! Ma da, sam rekao. A ti čuti. Nešto duče. Da, Ja igram offline dobro. i gledam, dolazi odavde jedna likuša. Mrdni. Tu dođe jedna likuša i ja gledam, pojez da promaši. I sa linije pogodi prečku. Skoro sa linije. Ne. Ligi dao sam sebi go, ja sam u pobedi. Joj, zašto ne izmišljaš? Joj, molim te mi izađi da ne mogu da izgubim njeno. Joj, ode moj 30. Ode 30. Ja vas podsjećam, nikad ne igrajte. Kad igrajte pa, dobro, još neću. Ajde igramo zajedno. Što još jednom, ajde. Da. 2-2. Ne. 18. Što? Lik postao veliki, meni je pomogao. Ja imam da igram sa jednu rundu offline-u. Umjesto ovih običnih rundi u sezoni ima da igram offline runde, pošto brate izgubite sve trofeje. Izgubite sve fanove. Mislim da je to dobro. Ajde, stani, mislim da se ne mogu skočiti. Tamo sam mu zaustavio visu. Ajde, više izađe, ovo je dosadno se vidi da gledaju ovo. Aha. 6. Ja mogu. Ja ću poslati meč. Vidiš šta, ovo sve dotaknice da mi ovdje bude. To ne može. Mislim da proverimo. Mission, play 90 sekundi friendly map, switch, stop let's go arena. Evo, završio sam, izgubio sam. Nema, jednako sam samo 5000, imam 200 i nešto. Ja sam bogataš. Jesi. Izgubio sam Ajme, 3 first match, fana, izgubio sam Pa 3. što nećeš? 20.000 za randomite. Kad to? Buser. Što? Ja prihvatim. Šta? Ne piše mi ništa. Šta da prihvatim? Ne piše mi ništa. Šta da prihvatim? Izađi. Play match. Ajde par. Ne. Što? Pa prihvati. Šta da prihvatim? Kako neće? Ajde što je? Ti me nekaš. Realno, meni je Gutermero. Bro.
Default, bomb, farbu, Ne. arena, Ne. haos, Ne. random item. Da, larger. Ne u pare. Hej, neću pare. 150. 90 sekundi. Ok, ja ću Prvi pošaljem. postali mi. Okej. Ajde. Tako, nešto. Nešto. Bio snazi stavio cenu. Okej, evo. Evo, šaljem. Request match. Evo. Ma Davide. Evo, kliknuo sam. Davide. Ne! U pari, no. Po 1000 dinara, jo. Samo, meni se nije ni učito. Samo 1000 dinara ti se nešto ono. Ja ću te pokradem. Čekaj, ne, u 1000 dinara, u 2000 dinara, ti daš mi. Evo damo 500. Ne bre, damo oba 1000. Evo ako imate ispravnice od Orparac. A Kako se mi nismo našli, objasni mi. Ceo džeparac mi je 249.000. Sad zovem da mi uzme 1000 i istrošim ceo džeparac. Gdje? Ovako se to radi. Pali se! Udario sam oba telefona, slomio sam staklo, ali Ne, nije. ti imaš volim, nemoj da lažeš. Dobro, oni sigurno nisu snimali. Dobro. Ne možemo da se nađemo, tako ću Ispoče? još jednom igrati. Još jednom ću odigrati. I onda ćemo završiti Slago klip. što ti možda igraš u Materu. Pa dobro, ja sam... A Mater je su zvezdu. Ti možeš isto da igraš na tebi. Piše da možeš sad malo prepisati. Ama daj, sad ću ti pokažem što daš. Wow. Pa wow. Jer kad sam ja sve izgubio? Kad? Ja sam bio sve pobedio. Nisam sve izgubio. Dobro, jednu sam izgubio. 2 u stvari. 1 plus 3. 2 plus 3. Ole, 1 uz mene. Ole, 1-0 za mene isto. Ole, 1-1. Ole, 2-0 za mene. 0-2 ipak. On je domaći. To, 2-1. Kako ja bi to branim gubi? Daj, pogledamo crkni internet. Crkni. Ajmo, još 2. Crko je! Sad mi nađem neku drugu. Ne! Da, daće mi automat, daće mi fanovi sve. A daj. Jo, ovo ću da Ja nikad nisam to kliknuo. Tu ti daju više pare. Pa šta? Evo, reklama za A, War to je Robots. glupo Reklamiramo War mater. Robots. To je glupo mater, ono. 2000 dinara. Reklama za War Robots. U video reklamiramo. War Robots mi duguje 5000 dinara. Da. Ili 500 Ili nekog robota da nam napravi. Da, i da mi dostave na kuću napišu. Pa nego gde? Ne znam što je ovo. Okej, ja ne gledam rezultat, da jednom bude 1-11 za mene. A pogledaj ovo, svaki njegov napad, da li je ovo realno? Svaki njegov napad. Vi ste 43 na planeti. 43 na planeti. U topi 50 na planeti. Koliko bi on dobio? Koliko će on dobije? Više od 1000 dijamanata. Za ovo. Kako? Dobro, pa sad ispao. Ja se penjem nazad u 1000. Idemo še jednom. Nazad u 1000, ja sam 700 metara. Kad ti je lako da igraš u Materu, što ne ja igram u zvezdama. Pogledao kako sam se zaustavio. Ono. Ujojo, padam na glavu. Padam na glavu i vi pobeđam. Idemo, možemo ja. Da li je ovo realno? Da napravi možda serijal o headballu. Ne. Ne, to je ono, idemo na svaki drugi dan.
a gaming video će da izgleda svaki dan. Ja sam imao -1 poen, otkud to? A Možda... možda... -2 poena sam imao, otkud to? A možda budemo ubacio... svaki dan će biti barem po 1 ili 2 videa. Jedan to je sigurno da će biti. Jedan video. Zamrzo si me, a? Lajkujte, šerujte, subscribeujte, mi se vidimo... Nije kraj, Ćao!